Dobro jutro, dobri ljudi. Novo mentalno razgibavanje. Danas više i ne znam koji je dan, nije ni bitno, jer dani idu u Srbiji uvek istim tempom. Događaji naravno prestižu jedni druge. Juče je bila skupština, a ako niste gledali, niste mnogo toga propustili. Danas će verovatno biti interesantniji dan. Mi ćemo to sve pratiti. Dobro jutro, poslaniče moj. Dobro jutro. Imamo li kvorum, Marko? Ne, za početak ne, nisu svi došli. Kamerman jedan, žena mu pravi tortu neku, pa neće danas doći. A, dobro. Ženi mu je rođena. E, dobro. Onda dobro. Imamo... Bitno da je on gurno karticu. Drugi kamerman od jutros. Nazdravlje. Drugi kamerman, evo, ovaj drugi od jutros kija. Ovde se samo slavi. Od jutros slavi. Zbog najobičnije kijanja ne dolazi se na posao. Tamo je sofra postavljena, slavimo rođendan. Ovde se slave rođendani, da, da, da. Otvaraju se bolovanje. Znači, neverovatno. Dobro jutro, gledaoci. Dobro jutro, zgodni Šolakov voditelj, tako reći, Mare Šolačić. Šolačić! Vidi ga kakav je. Hvala ti. Kim pisan. Skupština juče, ne znam šta da ti kažem, agape. Agape. Prvo imali smo, dakle, ono, nedolazak na posao, na vreme i juče se objašnjavali. Da. Ajde, čujemo šta. Ne radi sistem, pao sistem. Prvo, dakle, juče slušam ja Lazovića Dobrog, koji kaže za N1, nemojte da nasjedamo na ove Brnabićkine fore. Pa, mislim, bila je puna sala, kako nema kvoruma? Može on, naravno da Brnabićka i njene fore, prvo to nisu Brnabićke, to su Acine fore, oni dakle, su samo džaci. Ona samo, ona je licencirani life coach. I nije jedina, da, dobila je i partnerku sad u tom poslu, ali ovaj, on, kaže, a drugog, bili smo i mi. Jedna... Jaka si ti majstorica i šegrta mora da vodiš. Da. Kaže Lazović, nije ta, jedna koleginica imala saobraćeni udes, druga neke privatne probleme. Nema privatnih problema. Svi privatni problemi, osim ako nije, ne daj Bože. A i ova sudesa da donese zapisnik. Ako nije, ne daj Bože, neko pandrkno... Evropski papir onaj za sudare, kako se zove onaj? Zašto nećete, drugari iz opozicije, konkretno Lazoviću čoveče, zašto ste Vučić? Što nećete da priznate grešku? Kaže, nismo došli, nije u redu što uspavali nismo došli. Grdili sat smo, mi nije zvonio. Grdili smo kolege koje nisu došli i ne može tako, jel? No, no, no. Znači, moraš dođeš na vreme na posao. Ja inače da vam kažem, ljudi koji ne dolaze na vreme na posao, ja ne volim svima ništa da, ne volim svima da se gledam uopšte. I šta da radim? Jovanoviću, Stepanović, kod da u tebe gleda. A ne, nije, ja dolazim redovno. Ti dolaziš na vreme, ako treba, kako? Evo i opravdanje i... od gradskog saobraćajnog, gradskog... A ne kasniš na posao, druže. To da li ti uđeš tačno na vreme, to je tvoja stvar. Jel mi imamo svako jutro imamo kvorum svako jutro. Drugo, ja ne volim ljude da čekam. Niti mene iko čeka. Znaš, ja sedim na sastanku, sa koliko sam ja sastanaka otišao, gde posle 15 minuta čovjek ne pojavi. Ja odem, kažem, pa stigo sam, kad si stigo? Onda on laže, normalno, jer svako ko kasnije on laže. Tu sam, da... Čekaj, da, rekli smo u 12. Ja te čekam do 12.15. U 12.16 ja sam otišao. A ja sam došao u 12.22, druži. A kada je 15 akademskih, ma 20 megatrend minuta. Čekaj, zašto ti misliš da je tvoje vreme važnije od mog? I da ja sad treba... Ja ne podnosim ljude koji kasne. Naravno što u poslu. Ja generalno ljude ne podnosim. Znam. I ja sve manje. Ali, ne može tako. Drugo. Ne može drugo. Čekali smo tu sednicu svi. Čekali, čekali kao ozebli sunce. I... Bila jednom jedna zemlja na Balkanu. I dobro je da smo mi počeli ovde da vičemo. Naravno da su vas naprednjaci sačekali na foru kad su videli koliko vas ima, oni nisu bacili na karticu. Na Pinku vesti kaže naprednjaci morali da daju kvorum. Onda juče slušam Miki Aleksića koji kaže ne, ne, oni, mi ubacimo kartice, oni ih ne očitaju. Kako? Kaže, bilo je 90 poslanika, 84 je potrebno da bi se održala sednica, odnosno da bi započela sednica. Kaže, nas je bilo 90, oni nisu očitali kartice. Znači, sistem ne radi, prebrojavanje imenom i prezimenom. Ma jok, ma vidi, vade se. Ajde, naši su, ali se vade. Znači, da ne raspravljamo, ne znam što raspravljamo oko toga, dođite na vreme na posao, ljudi. Mene plaši šta će biti ako dođu na vlast. Ne, ne, zamisli. Da spavaju posle 7, pa nema ta posla ništa. Da, a u skupštini sad ne moraju do 9. Ali, znači mora da se, nemojte uopšte da ulazimo u raspravu. Mora, kažu ljudi juče neki u komentariju, ma preteruje, ne preteruje. Zamislite da Srđan i ja ne dolazimo na vreme na posao. Nikad emisija nije zakasnila jer nas dvojica nismo došli na vreme na posao. Nije, to je tačno. Ljudi moji, jel možda kasni dete u školu? Ne može. Jel možda kasniš na neko, nema kašnjenja na posao. Oni svi u državnoj službi. Jao, sve bi to meni u privatni sektor išlo prvo da se malo razmrda i razradi. Pa, kad ga otplate, ali vidi džabe. Naviklo je to. Oni na... kao da ne žive svi od plate. Pa ne znam šta rade, druže, ali poslaničko mesto im je broj jedan u životu. Naravno. Jel? Hoćeš da vladaš državu. Ali,
Zanimljivo je bilo slušati posle ove predstavnike vlasti, kako ih čereče. Pa namesti, vi znate šta od njih možete da očekujete, jel? Znamo mi koja je to... Mogu da kažem u programu, ali... Ja njih znam 100 godina, veliki storazbojnici sedi. Evo, ja ću da kažem, nije meni teško. Ej! Ti ćeš to kultur. Prema tome nema ležanja i čekanja. Što kaže Srđe, juče umjesto u 8 da ste bili ispred parlamenta... Prvi da im neko otključa. Sve sa papirima. Portira onog čekaju. Da vam otvori dođe. Ajde bre, Mile, dolazi, otvaraj ovo. Onda, konačno, kad je počelo, onda smo prvo slušali, dakle, Danijelu Nestorović iz Ekološkog ustanka, koja je dobila taj zadatak da predstavi predlog zakona kao predlagač i ona je pričala jedno 2,5 do 3 sata. Tako je. Boga mi... Subjektivni osjećaj 3, ali je 2,5. Subjektivni osjećaj, da, kao s vremenskom prognozom. Dakle, dobro je, mislim, lepo ona to žena sve profesionalno, ali moralo je to... Kao u norveškom parlamentu. Ali je kao u norveškom. Tako ja zamišljam neku razvijenu evropsku zemlju, ne znam. Možda Norveška nije dobar primjer, ne znam kakav im je parlament. Zašto? Jer ja sam, na primjer, nekoliko puta morao da uzmem da premotam, jer predugo je. Na primjer, nema potrebe da slušamo biografije svih koji su protiv. Samo ovima ide na živce s tim biografijama, ovi se školovali, nisu kupovali diplome, znaš, ljudi čije mišljenje se uvažava i bez stranačke kartice. Hoću da kažem, u svo poštovanje, gospođe Nestorović, trebalo je neko ko sa možda sa više, razumem ja šta je opozicija htela, da da ekološkoj organizaciji da oni to predstave, ali čini mi se da je predlagač trebao da bude neko ko je već dugo u parlamentu, neko ko bi to znao malo i politički, malo da o to oboji, jel? Neko, kažem, da unese živinu u igru. Bravo, to, ili Miki, ili Marinika, ili neko ko je dugo tu već u tom postu. A su mogli da se rasporede, pa ono... Znaš... Sad će doći taj deo da svaka poslanička grupa, naravno, ima. Govori za svoje, ali juče smo... Šta rade ovi naši? Pa nemojte to, pa nije to državna imovina. Pa ne, ne znam, doći vam Šolak, polupat će vas. Polupat će vas. Lome čoveče. Lome, da, kasne. Sad će vam i kod Dragan Ivo Čičević, misli, šta, vi ste drogirat? Evo da te pitam u programu, live se drogirat. What the fuck? Bravo. Dobro. Dakle, onda kad je taj deo završen, ja sam spremio ručak, oprao neki veš na ruke i odspavao 2 sata, onda je na red došla, moram, to je za mene utisak juče, Srđo, da smo dobili novu onu. Ona se zove Dobravka. Dobravka. Dobravka je nova Anči. Dobrila. Dobrila. Rio Dobravka. Rio Dubro. Kad neko voli firmu za koju, mislim, posao koji radi. Radnik mjesec. Druže moj, ja bi njoj, da sam direktor Rio Tinta, kak zove onaj Danac u Lickani što je bio, ja bi da sam... Sa troje, dvoje dece. Jakob. Jakob. I da kažem, ovog mjeseca naša Dobravka je radnik mjeseca. Plaketu i stan u Beogradu, ne, nije. Pa Burazir, u njoj je više stalo do tog projekta nego njima. Meni je važno, vidi, oni nisu ljudi, nemoj da grešiš. Znači, ti nisi, ti hoćeš da... Vidiš, Danijela, ta srčanost koju Dubravka daje za projekat, da. Mi moramo drugo, da damo ona, najmanje protiv. Ona brani mnogo težu poziciju. Mnogo težu. Ako bi ovo bilo ono takmičenje u govorništvu, jel? Onda sad ti dobiješ da braniš neku teoriju koja je relativno neodbranjiva. Tako je. I onda, aha, dobro, ja sad moram da nađem neki ugao da ubedim ljude. Bravo. Kao glumci koji, na primjer, igraju ubicu. I on sad mora da nađe način da ga odbrani. Jeste. Ne može da ga mrzi. Tako je. Mora da nađe neko opravdanje za tog. E, isto tako, mi smo juče saznali određene krivice. Da nije bilo dobre Dubravke, ja nikad ne bi znao da je Zoran Đinđić nas uvalio u litiju. U sve to. Pa o, nas i posle smrti pravi ludima. Pa, da. Pa kažem, onda Voja Koštunica. Pa Voja Koštunica uvatio prvu lopatu. Ono. Pa je ba, da. Pa kaže i 2006. na kraju Anči poludela i rekla, bre, 2006. ste pospisali o iskopavanju, bre, koji vam je... Koliko je taj argument, da objasnimo, da bi građani razumeli. Molim te objasniti. Koliko je taj argument glup i koliko ne stoji? Dakle, oni kažu nama, vi ste, za žute, jel, vi ste doveli Rio Tinto. Dali ste im pravo na istraživanje. A onda ste i usvojili zakon po kom Rio Tinto ima pravo i na eksploataciju. Da, ali kad se mi odlučimo za eksploataciju. Dakle, ideja je da ako je Rio Tinto već radio istraživanje, ako bi, ne daj Bože, a neće, došlo do kopanja,
logično je da oni imaju prednost u odnosu na neku drugu firmu, jer su ljudi već uložili lovu u istraživanje, nešto tu radili. Verujte, kad se to pojavilo, te 2004. 5. 6. mi smo u Loznici bili u fazonu, jao divno, pa bit će super ovde, jer ćemo, jel, našli smo to. A, znači ti si bio za rudnik. Pa vidi, kad ti, kad ti neko kaže, naravno, našli smo ti ovde, imaš ovaj jadarit, jao divno, ima svi da se obogatite, to je super. Ali, onda su... Našli smo ti jadarit u Bešici. Ali onda, samo da, da to, da taj argument potpuno razbijemo. Dakle, ali onda su došli problemi. Onda je počelo tokom istraživanja da cure bušotine, da zagađuju. Drugo, nismo ni znali šta radi taj. Sad neko ti kaže, imaš tu ispod zemlje nešto jako vredno. Da vidimo, aha, to može i da mi uništi. Izvini. E, kad smo došli do toga, aha, ovo može i da uništi, čekaj polako. Dva su još momenta. Uvali mi Srđan Milivojević posle. Ako ćemo još u rikvers, 98. su prve dozvole donete. Vlada Mirka Marjanovića, u kojoj su bili Aleksandar Vučić kao ministar informisanja, Jorgovanka Tabaković. Sve su to bile dozvole za istraživanje. Logično je da kad jedna država ima neke minerale ispod zemlje, da radi istraživanje. Pa nisi luda nešto imaš, a da ne znaš šta imaš. Tako je. Ali istraživanja nisu i kopanja. Nije isto, ne da nije isto, nego nije ni blizu da dođe do kopanja i do vađenja rude. I zašto je onda Ana Brnabić pre nekoliko godina pričala, ne znam gde je Sevus, ostali smo se sa Rio Tintom, to je veliki projekat, mi ih dovodimo. Mi ih dovodimo. Naravno. Nije tad rekla, to mi samo nastavljamo jer nemamo rikvers. Ali pošto oni nemaju sad šta drugo da rade u ovoj situaciji, rekao si sam, brane neodbranjivo, onda je logično da idu na to da razbiju ono što je opozicija nekad radila, tadašnja vlast, znači i da kažu, aha, s kojim kredibilitetom vi to predlažete kad ste vi ovo... Dobro, ja vam juče razmišljam, kako god da je bilo, šta god da je bilo, sad je jasno da to nećemo jer se pokazalo da može da nam uništi dođe živote, glave, dođe glave. I šta sad tu... Prema tome to vađenje kao, aha, doneli ste taj zakon da oni mogu da kopaju. Ne, ne, ne. Oni su doneli zakon koji, ako bude eksploatacije rude, oni će imati prednost u odnosu na sve druge. A drugo, oni su veći deo posla, koliko ja vidim, uradili u poslednjih 4-5 godina ovde i dobili dozvole i papire. To sad baš ne možemo da pripišemo Zoranu Đinđiću ili Vojislavu Koštunici ili Borisu Tadiću ili kome već. Pa je onda, druže, došla tad prva priča da će da se to izliva u Jadar, da će da... Pa su onda ljudi počeli da reaguju, pa su oni rekli, aha, sad ćemo malo da promenimo, pa ću... Sad prave ove stene, to ti je ovako ko briket. Možeš da nosiš kući stene. Kući nosiš, da se deca igraju, staviš u džep. Jako zdravo. Da, pa su kao to menjali. Znači, svašta se desilo za tih 15 godina, oni su toliko toga loše gradili da su izgubili poverenje ljudi. I ko naravno, pričaš Rio Tinto? Rio Tinto. Da, da. Dakle, nije to, aha, vi ste ih doveli 2004. pa ne znam šta. Ali nisu 2004. isterani iz Australije, svoje matične zemlje, tako? Tako je. Nisu uništili gde sve nisu uništili. Izazivali građanske ratove tamo. Molim lepo, tako da. Tako je, druže. Našli su ovde da je mekano. I sve se to, dakle, desilo za ovih 15 godina. Prema tome, šta je bilo pre 15 godina, potpuno je irelevantno. Tako je. Znači, mi smo samo pozvali smo geometra da nam izmeri, ništa nismo sekli. Samo smo rekli da imamo koliko je šta imamo dole ispod zemlje. Da znamo, možda imamo naftu. Ali, kad smo mi shvatili mnoge druge stvari šta će tu da se radi, e, naravno da su onda ljudi rekli, čekaj, čekaj, lepo je to što mi imamo ispod, ali... Napravit će nam frku gore. Neće, neće gore, to je podzemni rudnik. Ali, Dubravka, ne da li, ne da, au. Dudo, tebe volim, Dudo. Radnik meseca, Rio Dubravka. Naravno, Dubravka ima mnogo više sreće sa... Proteraj neke svoje Handanoviće, si vidio ono? Nisam sve mogla ni nju da slušam. Ne, Đedoviće. Ne, kao ko je sve u Loznici, eto, prodaju svoje njive Rio Tinto, onda idu na prodaju i onda kao, evo ovaj Đedović, ja krem, kakav broj Đedović, pa tu garan ste rodni, su Jovanovići, pa da nismo u srodstvu. Koliko nas je, jel? Pa ne znam, Zlatko Kokanović, Ćuta, svi su nudili, Marko Stepanović, svi imaju. Svi nudili na prodaju, sve. Svi su, da, da, a sad se bune. A umeđu vremenu, naravno, da Rio Tinto radi neke druge stvari. Ja sam već pričao kako su za fudbalski klub u mom selu kupili kosačicu, a sad sam došao do sledeće informacije, druže, direktno sa lica mesta, da se spremaju da ulože lovu, jedno groblje da srede.
u jednom selu. Ne, to su živi ljudi, nemojte da pravite. Ne, oni da hoće, otvore groblje. Oni hoće da nam srede groblje. Kako jer da srede pod... groblje? Pa da, da malo to... premeste, mislim, pa, mrtve. Ne, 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 nego malo da pokose, malo da, znaš, da unesu neke živine tu, jer dosta je mrtvo, da, kako bi ti rekao. Da, da. I onda... Hoćete da vam oživimo u predstavu? Ja razmišljam, juče, viš kako su oni samo pažljivi. Oni hoće kad mi umremo, da ne umremo nekom zaraslom groblju. Pa, to druže da bude pokošeno, da bude sređeno, spomenici oprani, a tabla zašiljena. Groblje ste uzeli da nam sređujete. Babe da plaču sinhronizovano. Bravo. Sivi ti čula. Sve da se zna, nema repertoar da se napravi. Bravo. E sad, zašto hoće da srede groblje kad hoće iste te ljude da prekopaju i pretvore u bateriju? Pa eto, verovatno onda ne znam da... Pa pretpostavljam... Druže, kao dileri su, vam, idu i nude. Hoćeš groblje da ti su. Maturi, hoćeš kosačicu, hoćeš jebačicu, šta te ja zanima? Se bojim da, ja se bojim da se ne navučem na taj vaš ugalj, ovaj, taj vaš litijum. Rio Shopster, sve da, ima, samo poklanjamo, ovo je mesec poklanjamo. Druže, njima lova nije prepreka, oni, znaš, oni idu ko pijani teče i bacaju, samo nemojte da ništa protiv mene pričate. Evo, groblje smo vam sredili, umirite sad na tenane. Umri viš! Da! Nemoj da se protiv mene samo buniš. Kako je rekla ova ministarka Đedović, kopaćemo Handanović, kaže, pa već je od 52 porodice, 51 smo iselili. Da. Šta, šta nam ovo jednu teško? Pa to je 180 ljudi. Boji će sami da odu. Kaže juče, i to pričate, najplodnija zemlja. To zemlja 5. i 6. kategorije. Mislim, jesti bila tamo? Kako niče iz te 5. i 6. kategorije. Pa zamisli da je treće ili druge ili prve kategorije. To ne bi mogo se odbraniš od poljoprivrede, samo biti, paradajz biti na vrata kucu. Da. Beri me, beri me. Jesi bila tamo, jesi videla taj vazduh? Daj, kakvi vazduh. Izvini, zaboravio sam. Dakle, ne ide po tim selima, razumem. Ali recimo, gledam, ona ima neke, zašto sam rekao novo ono, to je Dobravka. Dobravka ima neke varijante tipa Toma Mona i ona ne može da kaže, kako si ti rekao da Toma Mona kaže, situacija. E, a Dobravka je eksploatacija. Pa dobro. Ne ide, da, nek... Nisam školovala. Po neki, izletio je... Pobegne joj neki. Negde joj pobegne malo množina u odnosu na jedninu, ne... Bitno, okay. Ona zna suštinu. Ona je učila, vidi se, molim. Jeste, ona je štreber, vidi se da je ovaj... I sve, ona je verovatno danima ranije, dobro, treba kažem da je kriv Đinđić, koga jebe, treba krivi, krivi su ovi, da. Ma neka bre, preoraćemo ih, koliko je otišlo, 50 smo ih već preselili, idemo. Ništa neće biti i ona nam priča halo, isto. Jakobe. E, kad će ova uplata? Ne, brini, Dubravka. Kosačicu sam dobila, hvala, nego Dubravka. I parfem, da, i hemijsku. Hvala ti za groblje što si sredio, a meni treba sad nešto malo keš. Za života, brate, za života, ne. On je danas zove, ali mislim da će predsjednik Vučić biti oduševljen. Mislim da je dobio još jednu saradnicu. Ah, on sa Šolcom vraća mu poslije, tamo nam gledaj. Na E.ON. Šole, vidi. Vraća na E.ON-u i gleda. Na E.ON-u, gledaj šta je rekao. Pogledaj, da, mislim da je predsjednik mnogo bolje u casting ubacuje žene nego muškarci. I to sam muškarci primetio. Su mu tanki. Pametnije su, mislim u odnosu na njihove muškarci. Da vidi, Ana i Dobravka, one su za sad, rekao bi, udarne pesnice. SS jedinice, udarne jedinice. I mislim da će predsjednik biti, eto, mislio sam ja da dođem, ali Dubravka vas je rasturila isto ko pitu. Dubravka ko panta. Ko panta, samo vas je... Dagada. Redom. Da, svašta je tu još Dubravka pričala, vrlo srčano branila ovaj projekat, lepo kad čovjek voli firmu za koju radi. Emotivno, vrlo emotivno. Nije bilo, dakle, mnogo drugih ljudi koji su pričali, jer su juče to predlagač zakona, a onda i ministar koji to brani. Bila je i ona jedna poslanica isto iz naprednjaka. Jeste, da, ja. Zaboravio sam ime, neka mi ne zameri. Ona je odmah posle Danijele govorila. Da, o tom odvratnom nakaradnom zakonu. Ako to donesemo, ljudi, plaćat ćemo. Šta ćemo da plaćati? Ko je to rekao da ćemo da plaćati? To su likovi koji će Vučića da slede bez obzira šta radi. Odlično. Ali zaista bez obzira. Nadam se. Misliš u svakom pravcu da ga slede? U svakom pravcu. Da. Video si, druže, to ima njih koji ga vole onako bezuslovno. Izneverovao sam i video sam. Kako se samo roditelj voli. Ma kakav roditelj? Dete. Roditelja možeš i u starački dom da ovog. Kao dete. Život svoj. Da. Danas će se, dakle, Skupština nastaviti, a ja sam juče, druže, pročitao tu sad malo kako komentarišu med, za malo da kaže med, kako propaganda komentariše ono što se dešava, pa sam juče našao i ovo.
debakl, i to pazite, na B92. Debakl? A zašto ne ukinete to lepo ime? Trebali ste da ga ukinete 25. decembra 2013. godine, jer posle toga... Ne, tad su tebe ukinuli, da. Tebe i Dareta su posle tad... toga je ovaj, to ime glupo više da se nosi. Nisu ni B, ni 9, ali dva voditelja Liferu. Ne ide, ja bi bar imena promenio. Politika, Novosti, B92. Da ostanu, znaš šta, jer ovo je baš brukanje decenija dobrog rada nekog medija što nosi dalje to ime. Pa kažu oni ovako. Danijela Nestorović, poslanica ekološkog ustanka, satima je u Skupštini obrazlagala imbecilni opozicioni predlog, pašte, to piše na portalu B92, protiv litijuma i demonstrirala elementarnu nepismenost. Danijela, nepismenost. A Dobravku, jeste slušali? Niste. Nestorovića je nekoliko puta da pokazala, Srđane, sad najstrašnija stvar, da ne zna da koristi prisvojne prideve. Jeste li čuli Rističevića? Bakarec. On samo prisvaja. Martinovića. Pa Dobravku i onu. Kaže, Marijan vlada prisvojnim pridevima onoliko. Pa je za periodni sistem elemenata. Dobro. Ruskog hemičara Mendeljeva, zaboravite naprednjaci ko da niste ovo čuli, koristila pridev Mendeljev. Kao da se čovjek prezivao Mendeljej, a ne Mendeljev. Ovako piše od slova do slova. Tu me pljunite. U B92. Ona također nije znala da se kaže identičan, pa je rekla identičan. A Dubravka, što nije pogodila tri jednine i množine i dva padeža. Mi sada da nabrajamo sve lapsuse i neznanja gramatike ovih naprednjaka, upali bi u dnevniku termin. Druže moj, je li moguće? Oni uče nekoga za nepri... Pri tom, šta je ovo? Moguće, vidi, sad daj sve što imaš. Nije dobro boje spojila, sve što možeš da je nakarikaš sada... Kaže, Nestorovićeva je u jednom trenutku uporedila litijum sa mladim punokrvnim pastuvom, a magnezijum sa penzionerima. I to je ceo tekst. Da, bar ime, kažem, bar ime promenite, sramota je da se bruka to ime, veliko je to ime, ovo, a vi ste mali. Mnogo mali. Drugo, jel vi slušate ove vaše? Jeste vi vidjeli kako oni govore? Ali oni su njihovi, bre, ne moji. Dakle, to je vama najveći problem bio juče. Eto, pa su oni onda to malo komentarisali kao, jao, vidi što su ovi nepismeni. Pa nemojte, molim vas, pa nemojte. Čujte Dobravku, pa će vam sve biti jasno. Dobro, Srđo, za to vreme, dok je parlament zasedao, sad nam je jasno zašto Panta nije mogao pitu da rastura, jer je otišao kod Šolca na zezanje. Išao je na litijumsku žurku, tako reći. Razmišljam ja juče njih dvojica u Hamburgu. Jesi ti bio u Hamburgu? Nisam. Ja sam bio. Divan grad. Ja se ne bi ni vraćao dozgo. Mnogo je lepo. Ne bi ni on, verovatno, što se vratio ovdje u Skupštinu. Bogat grad, lep, divno uređen, fantazija jedna. I njih dvojica juče zezanje. Verujem da su juče, kao što Srđa kaže, vraćali Skupštinu na EON-u i Šolca zanima, pa i njemu je biznis tu. Vidio, on je uložio sve, stavio na nas. Sve na crveno. Da smo mu mi jako važni sad. Mnogo nas voli. U, kaže, imat ćemo u buduće, kako rekoše, aha, ovo je inače Hamburška konferencija o održivosti. Znači, krkanje, zezanje, pijuckanje. Ekskurzija je jedna. Ekskurzija je. De Šolc izjavio da je održivost nije samo reč, već predstavlja izazov sa kojim se suočavam. Ovo je rekao posle treće rakije. Kad se najedeš i napiješ, pa možeš da se održavaš na nogama. E to ti je nivo održivost. Kaže, postigli smo nivo održivost. Gledaj kako na jednoj nosi. Gledaj, nemoj Šole, nemoj. Stani, čekaj. Onda kaže, dao sam ovu našu rakiju malo da proba. Uzmi još jednu razgibavaču slobodno. Nemoj, razblaži, daj mu malo destilovane. Kaže, a naš predsjednik, koji normalno te žurke ovako podnosi, njemu ovo sedeljka bila. Zahvalan ljubaznim domaćinima, na toplom dočeku, srećan što danas predstavljam Srbiju na izuzetno važnom i prestižnom, baš je prestižan, onoliko, globalnom događaju, Hamburška konferencija o održivosti. Vidi, tu ako se stvari u svetu ne reše, nigde neće. Kaže, samo da vidimo šta je rekao, verujem da je vrijeme da preuzmemo odgovornost i da ubrzano počnemo da radimo na rešenjima. Da, rekao je, nema odmaranja, nema spavanja, uljuljkali smo se, nama je mnogo dobro, ali velike obaveze su pred nama, mora da se... Globalna baterijska alijansa, kako ovo zvuči, globalna, dakle, Šolc je istakao, posle ručka,
I malo... Kako, globalna baterijska istakao, alijansa? Da je globalna baterijska alijansa. GBA, tako reći. Bravo, GBA. Najvažnije globalno partnerstvo, jer se zalaže za održive lance snabdevanja baterijama i smanjenje ekološkog otiska baterija. Zato mi treba moj brataca, on ima litijum, a nema pravila. Ti imala litijum? Ja imam šole. Sve nudimo. Šole, šta ti je ovo? Juče kažu poslanici u nemačkom parlamentu, kaže, neće Nemačka preuzeti odgovornost za to da vi ne uništite vašu životnu sredinu, a ne. Nama se jeme, nemoj to šta da vas se laže, kod vas dešava. Nemoj da vas laže aca, vi ćete to morati. Mi! Nemoj, molim te. Pa jesi ti video šta se nama desi posle jedne jače kiše? Nemoj, kakvi mi da preuzimamo. A nije to isto sa rudnikom. Rudnik je ispod zemlje, ti nećeš to ni da osjetiš. Ti znati. Ti nećeš pojma imati, a samo litijum se vadi. Dakle, sad nam je jasno da dok ovde se raspravlja u Skupštini, zašto Panta nije mogao da dođe. Panta je morao u Hamburg. Pa dobro, vidi, i zanimljivo je. Zanimljivo. Bo, mislim, mnogo bolje zanimljivije nego u Skupštini. No, misli da je morao da sedi. Drugo, on bi morao onda da sasluša i poslanicu Danijelu. Pa njemu nije teško. On može da sedi. Sata da sluša, da on ne može da priča. E, to do duše je problem. On može da sedi, ali mora da priča. Ali mora da bude, da vodi banku. Bo, tako je. A ovde sada on sedi da klima glavu. Pa i ovo su jedva slušali, pa ova kaže, molim vas, kažite im da ne doba... No, ja sad, pita, mislim, da, rekli ste mi da vas, ja sam zbunjen, da vas prekidam ili da vas... Pa ne, mene njih završ... Kakve šibicarske fore imaju. Strašno. Ona je potpuno ovladala tim šibicom. Ja prstenac, vidi ruku. Bukvalno ima te fore kao klinci kad smo bili, pa tako jedni druge nešto zezamo. Šta ti je, 8-3, veliki odmor. Baš je tako, čoveč. Baš je tako. Sastavi se. Juče ona ispravlja, mislim, ne deru se, viču, ne deru se. Nemoj ti gramatiku ispravlja. Da, da. Nemoj. Dakle... Čuva srpski jezik. Nema. A juče predsedavajuća u jednom trenutku, pošto je Brnoba normalno predstavnik njihove stranke, ovlašćeni predstavnik. Niste znali, pa šta ali ja mogu. Čute, seđi dole pa objasni. Od kad smo mi na ti? Na ti smo bre, seđi dole. Pa misli, ja sam ovlašćeni, licencirani. Gledam ga juče dok Danijela priča, on sve vreme je, šta je? Šta hoćeš? Tišina među životinjama. Čute bre tamo. Ajde, a onda gledaj, ima neke s njima. Znaš, otprilike, a možeš misliti šta oni njemu pokazuju s one strane. Da. Ja verujem da oni po ceo dan imaju... On drži onaj, nećete kopati, misliš, je li to kolega ima titl za vas? Kao to su fore. Užas. E, i onda je na mesto predsedavajuće Sela Marina Raguš. I to onda dobije zaista neki smisao. Marina Raguš se trudi da nekako... u tom celom ludilu, ja bih bar rekao mnogo bolje nego svi naprednjaci pre nje, da održava neki red. Međutim, u jednom trenutku, Srđo, kad je rekla nekom od poslanika, pa nemojte, molim vas, pa dobit ćete svi svoje vreme, a zašto se vi svađate sa... Ma nemojte da me ljutite. Ja sam fazon, ne ljuti je. Kako izgledaš kad si ljuti? Ne ljuti je. Vidiš da je dobra sad. Inače, ona druže, kad se naljuti, ona govori... Ispušta otrov. Govori tiho, nosi psa sa sobom i veliki nož. Ma kakvi, ona potpuno to liči. I zato dok je Marina dobra prema vama, budite i vi dobri prema njoj. Fino s ljudima, pa će i oni s tobom. Naročito s Marinom radu. Naročito s Marinom. Te tihe žene koje tako priđaju. Ali bez zezanja, Marina Raguš, ne verujem da to izgovaram, ali moram, bolje vodi sednicu parlamenta nego bilo koji naprednjak za 12 godina. Nadam se da će češće biti. Vidim da i ljudi iz opozicije, da im je lakše. Dobijaju repliku, dobijaju da odgovore, ne prekida ih. Nema one Orliđe, jeli, a vi, pa šta ste vi radili? A ne, naš, bar se u tom delu isključila, ne komentariš. Sad, to je sve iz ugla posmatrača. Ti je pohvališ, opozicija je pohvali, a ovi joj kažu, moraš da radiš na sebi. Moraš jače to. Šta je bre to? Bravo. Ovo za dvojku, Marina. Juče je bio Jovanov ljut. Jeste, bio ljut Jovanov u jednom trenutku. Mislim, gospođa Raguš, da ste morali ovde opomenu. Mnogo im dopušta. Nego, evo recimo, on bi bio dobar da vodi sednicu. Ko Jovanov? On bi bio kao i Orlić. Kaže Vučić da se mnogo nervira kad ga zovu Jovanov, da je on Jovanov. Sad ćemo ga Jovanov znači. Dobro. Dobro. Ako se nervira, super, Jovanove. Milojko. Milojko. Kaže, Gavrilo... Ajmo malo narod. Ne nerviraj se, brate Mare. Ko se bre nervira? Gavrilo kaže, tebi da se ne nerviraš. I kaže da večeras dolazi prvi put da nas napokon gleda uživo. Dobrodošao. Ostalo je bukvalno još 10 karata. Posle 12 pozovite Ben Akibu. I pita za dress code.
Smem li da dođem u trenerci i patikama zbog toga što imam problema sa kukom? Smeš, druže. Kuku ostavi kod kuće jer oružje nije dozvoljeno. Ne treba ti, ali smeš, brate, mi. Sme kod nas. A da bude elegantna trenerka. Znači, bravo. Nemoj ono iz 90-ih. Nemoj mi te, ne. Dođi, naravno, dobrodošao. Naravno, ako mora trenerka, nemoj Air Max zajedno s njom, jer to je već onda ovaj pokazatelj nekih drugih stvari. Dobro, ajmo da čujemo šta kaže narod. Jeste li gledali skupštinu? Igor kaže, opozicija je kasnila zato što je slavila Putinov rođendan. Nisam znao da je Putinov rođendan bio juče. Ja nisam znao. Nek mu je sa srećom. Srbija se ne nudi na Shopsteru, nego na Saso Mangi. Bravo, bravo. Sve što ima, da, sve što ima, ovaj, ponudite. Šolc uložio svu lovu na domaćina. Go u 94. minutu, Aca dojava. Dobro. Džabe, mare, pričaš, nema ležanja, cela Srbija leži. Pa zato nam i jeste ovako. Imam rešenje. Ukini komfor većini pa ćete vidjeti kako će svi da skoče. Komfor je problem. Pozdrav, drugari moji. Pa ne znam, prijatelju moj Nikola, i u kakvom to komforu živi narod ovde. Koji komfor crni? Ne znam ko je u komforu. Ko je? Kaže komfor, treba im ukinuti komfor. Pa ne znam šta je komfor. Vlastima ili opoziciji? Opoziciji, pa ili građanima, razumeo sam, kao cela Srbija leži. A koji komfor, ne znam na koji... Ako mislite na opoziciju... Pa ne znam, mislim, meni je sve, i onda Lazović opet juče na kraju kaže, ja molim narod da nas ovaj put podrži. A dokle, prijatelj? Molim. A dokle? Non stop dobijate kečeve i tražite da vas podržimo. Evo sad ću da početi. Sad ću da popravim, pa znam, ali maj je mesec. Ide bre, tromeseče se bliži, nemoj mi sa školom porediti, mare, neći, nemoj izvini. Mi opozicija, još samo još to, da mi se ubace u sliku o školstvu, o tromeseču, o ocenama, nemoj. Tak kaže, Nemanja Lazović je rekao da dvoje nije došlo, jedna zbog saobraćaja nesreće, druga iz privatnih razloga. Tako je, to je rekao, i nije tačno. Nije Nemanja, Radomir. Ne, ovo Nemanja piše. A Nemanja, piše. Da. Nemanja piše. Veselin kaže, Marina Raguš vozi metlu na litijum. Vozi metlu na litijum, da. Samo je nemojte ljutiti. Ovako je dobra sad. Inače, ako se naljuti, biće problema. Mare, ko se iz opozicije propustio sednicu? Niko nije objavio. A ja sam juče čitao, spreman ono da vam kažem po imence. Ali nije niko objavio, nažalost. Slađana kaže, ko je ovde lud? U vreme kad su Kinezi izumili bateriju koja se puni jednom za godinu dana, mi polemišemo litiju. Pa ne znam, sigurno pričalo se o nekim novim izvorima, tehnologijama da kao litijum ide više u prošlost. Neće više biti, tako je. I da Kinezi, kako se zove ta sad nova neka baterija na kojoj rade, je li navela naša gledateljka? Slađana nije. Ali jeste. Ima nekih, tako je, znači nešto, ono, verovatno može bre na koru od banane da se napravi kad bi se uložilo u neko istraživanje, nemam pojma. A što sad onda žurimo s tim? Nemoj da žurimo. Ne žurimo mi, žuri Šolc. Pa kako kažemo? Evo, ko će pre da otvori Aca, naš rudnik ili vaš? Pa samo ti. A oni ne planiraju. Ne, prvo vi otvorite tu gde ste planirali, nemamo ništa protiv. Jedva čekam da vidim rudnik u Nemačkoj i u Francuskoj. I da. Litijuma i jadarit. Ali ne, oni nemaju jadarit. Ali nemaju taj mineral koji mi imamo. Do sad nigde, reče profesorka Đorđević u Utisku nedelje, reče, do sada nigde nije razdvajan bor i litijum. Potpuno je nov proces. Mi ne znamo šta će to da izrodi. Stani, zašto mi u zemlji gde spičkavamo pare na Rafale, stadione, na ono, kupi šta ti ne treba. Expo. Expoe i ostala ludila. I to su milijarde i sad kao nekih 150 miliona godišnje će da nas izvuče. A ova priča... To tebi i meni ne bi bilo dosta. Bravo! Po ovim cenama. Pa tako je, sa ovim cenama. A inače, druže moj, ako uzmeš malo, pa kao koja fabrike, baterija, šta nam je... Pa to je isto kao doće Mercedes, pa će onda ne znam šta. Doći će, pravit ćemo auspuhe za Mercedes. Bravo, pa i ne znam, ono, doće nova automobilska industrija, pa jel nam Vučić već pokazivo, evo ovaj znak će biti na Ikarbusu. Mi ćete raditi za Mercedes. Šta je, koji deo? Jelkice za retrovizor. Mislim, znaš, kao za Mercedes radiš. Pa laka, sve to laž. Setimo se pilećih nogica i raznih drugih delova životinja koje treba da menjamo. Za šta ono veše? Da, ništa, ja sam pomešao s ovom. Za električni automobil. Da. Je, da. Dajte ljudi. Delove životinskog tela za leteće automobile. I što ti kažeš, i sad 180 miliona i reče Dobravka juče, nije 3, 5% je rudna renta. Mama, ide 15! 5% rudna renta. Nije 3, nego 5. Jedna od najvećih u svetu. Mare, gasi kameru, idemo da kopamo. Idemo i mi. Da...
9.43, Marko, moji dobri. Sad ćemo na reklame. Da i nas ne iskopaju odavde ko jedarica. A taman onda pre reklama da vam najavimo i temu za drugi deo. Srđo, treba će mi pomoć. Izvolite. Tvoja i pomoć naših dragih gledalaca. Mene zanima kako bih i ja, kao moj Aca Srbin, mogao da postanem influencerka. Ovaj influencer. Čekaj, juče naš predsednik, ja sve više provaljujem, a vi koji više vremena provodite na Instagramu, verovatno to oglašava se aktivno. Ona aktivna. Boostuje, postoje. Bukva, ali sve objavljuje. I juče kaže ovako, budućnost Srbije, samo da je nađem, tu je budućnost. Mračna budućnost, daj mi da vidim. To je lažni profil, mračna budućnost. Daj mi da vidim moju budućnost. Evo ga, Insta Aca. Tu je. I kaže on ovako. Čekajući bilateralu sa Bundeskancelarom. Jel, pizza je onako, a pivo je top. Stavili su mi neku travuljinu na pizzu. Gde je kulen? Dali mu vegansku pizzu, nije mu do života. No, šta je bre ovo? Pogle koliko... Uvatio se za ovo pivo. Pogle koliko je pojeo, dva zalogaja. Nešto nisam gledao. Kako je ovo? Pa oni to jedu, tu rukulu. Ovo, skini mi ovo, to pasu ovi vegani. On se uvredio. Ona Jovanović i onaj Đoković i oni što pasu. Daj mi nešto za kolesterol. Daj mi nešto da dignem trigliceride u razeru. Daj mi pivo da sperem ovu pizzu. Da, Nemci naravno imaju prvoklasno pivo. Kako? Pizza i Nemci. Kako sad da umačem ovu pizzu? I, druže, ti si sam rekao, hvala društvo, ti si sam rekao, on puno radi na tome da se... A mora da jede, ne može, troši se. Kako da postanem i ja ovakva influencerka? Šta sve treba da radim da bi postao influencaca? Vi pišite, a Srđa će da mi pomogne. Ti se ne slikaš, ne kačiš te jeo, pio, bio, čuo. Znači ja moram za početak da se slikam, da idem. Tvoji pratioci, fanovi žele da vide tvoj dan, šta ti radiš. Evo me sad sam u WC-u, evo me pričam sa Srkijem. Jel treba i kad sam u WC-u da... Obavezno. Sve to da slikam. To ide na OnlyFans, razumeš, to ide, ideš live. Znači, uđeš u WC, slikaš ispred WC-a, okačiš hashtag Hector's Live, uđeš u WC, sedneš, kreće live na OnlyFans. E, vidiš, ti si Instagram znalac. U teoretičku. Treba mi pomoć vas, Instagramista, u drugom delu, jer ja kačim na Facebook nešto, ma to kačim, više niko ma, ne pa. Pa to... Idem na Twitter, čitam politiku, to isto. Ne može. A predsednik je... Golotinja, hoću da te vidim kako trčiš po plaži, po polju, kako ležiš go, mirišeš maslača. Hoćeš da me vidiš kako jedem, kako je... Ja neću, hoće tvoji fanovi. Kako jedeš, kako razmišljaš, smišljaš. Recimo, danas popodne slikaš se recimo na terasi, uvatiš malo sunca, ovako, spremam se za nastup. Crnk. Bravo. Razumiš? A to gori onda, jel? To gori, to ode u majčinu. I kažeš, i onda dodaš tu neku mudrost Ive Andrića, nešto... Bravo, a jel da se slikam sa decom kućićima, obavezno. To radi ko zmaj. Deca, psi, poznate ličnosti, bravo. Znači to da se vidi da si ti čovjek od uticaja. I da se družim sa važnim ljudima. Tako je, ništa, običan narod, to zaboravi. To sirotinja, samo na, ništa. To oni tebe nek taguju. Da. Ali, znaš, prosto... Ja ne odgovaram na njihove poruke, ono, potpuno sam dominantan u tom smislu. Ne zato što ne stižeš. Ne možeš, nemaš vremena. Slikaš se, izlaziš, kačiš, putuješ. Kako je predsednik najavio, ne pitajte me gde sve imam, koga primam i gde se nalazim. Zapratite me na Instagramu. I onda kao, pratit ću predsednika da im šta radi. Jeste. Pauzu ovde pravimo, uključite se i vi. Komentarišemo naravno događaje od juče, pre svega Skupštinu, ali i da mi pomognete kako da postanem uticajna influencerka. Jer to je moja želja za budućnost. Sad ćemo da te sredimo. Sada dolazi onaj moment emisije kada vi kažete ono što mislite. I evo za početak odlična poruka. Mare, kakav problem imate sa Air Max? U potpisu Michael Jordan. Pa znaš kako Burazeru sa nekakom i u kombinaciji sa šuškavom trenerkom podsjećaju me na neka gadna vremena. Pa nešto nisam baš ljubitelj. Vraćaju se ta vremena. Boga mi da. Milomir kaže mi unuk, deda da mi daš deo od tvoje penzije kad je primiš. Kaže, koji bre tvoj deo? Pa ja ću vraćati te kredite
od kojih primaš penzije. A, pa da I uzme. I prihvatio deda. Da uz... Pa neće baš od dedine penzije vraćati kredite, ali hoće za Expo, hoće za nacionalni stadion, da... hoće za... Deda daj deo. Za puteve, za sve ovo u šta se ulaže i to sigurno, sve to ide iz kredita. Nego šta, ali dobili smo mare, povoljni smo za kredite. A, to znači, Sigurica druže, smo... da, kaže, juče čitam šta to konkretno rating. Znači. Da, to znači da naš dug... Je, sasvim dobar. Znači, ne dugujemo mnogo. Ne, kaže da dobro vraćamo dugove. Dobro vraćamo da. Dugove. Da, kaže, do sad, zato ti kreditni rating skače. Ako, kaže, ono, investitori su mirni jer država stoji, ovo je stabilna država, ima litijum, ima jadarit. A nema para za prosvetare, to ništa. Kak je prosvetare, daj, to je... Da. Poteramo to malo što je... Što je ostalo. Što je ostalo. E, pošto ovaj, možemo da kažemo šta god hoćemo, rekli smo da za večeras ima još 10 karata, ali nisam rekao da u nedelju 13. sam u Gerili u Novom Sadu, Gerila bar, stand-up komedija Mikrofonija, karata još ima, na Gig Stix kupujete karte za Mikrofoniju, Novosađani i okolina, vidimo se u nedelju. Već te da Grujač najavio kad smo mi bili, onda je li jeste, tako? Jeste, on je najavio uživo, sad i ja da najavim uživo, prosto da svi budu obavešteni, ajmo, jer ovo je informacija od javnog značaja, Marko. Jeste, da molim. Znaš, druže, da jeste i zato Novosađani ne časite časa, krenite molim odmah lepo. Da sebi rezervišete mesto za Mikrofoniju. Dok pijete vašu vodu sa cevićima. Evo se bude, kad će Srđan doći, kad će Srđan doći. E, znaš da je bilo, mi smo bili u nedelju u ovaj, razgibavanju uživo u Gerili u Novom Sadu, prošli put, i onda u ponedeljak stiže poruka, kad dolazite u Novi Sad? E, pa, pa prošao voz. E, tako i ovo, da ne bude, nisi rekao, dakle, nedelja 13. stand-up komedija Mikrofonija, Gerila bar, karte na Gig Stix. Hvala lepo. Idemo dalje. Da imamo, na primer, dve opcije. Da kopaju i da dođe do smene vlasti. Da ne kopaju i da ne dođe do smene vlasti. Šta je manje ili veće zlo, šta vas dvojica mislite? Srđo, zanimljivo pitanje. Znači, da kopaju dobro. I da dođe do smene vlasti. Da ne kopaju i da ne dođe do smene vlasti. Ja bi, naravno, kao i svaki Srbin, izabrao da ne kopaju, a da dođe do promene da, vlasti. Da. A dobro, ja hoću sve, ja sam... Ajde sada da vidimo ovako. Ako kopaju, krenu da kopaju, nešto će da unište. Sigurno. To što će da dođe do smene vlasti, ne znači ništa na mnogo, znači. Ovo ne možeš da, znaš, ne možeš ne da oživiš to da vratimo, prirodu. Bravo. Prema tome, aj sad, ako ostanu na vlasti, svakako će kopati. E, da, kako stvari aj, idu, sad da. Aj sad ti vidi, junače. Šta je tu najjednostavnije? Izaberi manje zlo. A onda bi najbolje rešenje te jednačine bilo, znači da što pre promenimo ovu vlast, da se ne kopa. Jest. I onda smo mirni. A da imamo opet neku smenjivu vlast koja hoće da čuje zašto se ne kopa. Tako i je. I da kažu dobro, nećemo kopati. E, još samo da vidimo ko će da zameni Acu i ove njegove fanatike. Da on je nezamenjiv. Ne, mislim, ko će iz opozicije da dođe da ih zameni. To je sad vrlo važna ovaj... Ne, činjenica. Teško mi je da zamislim bilo koga da zameni njega. Jedino Alescu zamen, pa šta im Bog da. Tako je, da nema vođe, nego da ih sve gleda. Kao hor je zamenio solistu. Bravo. To jedino. Bravo. Pripada. Nema nam druge. Ajmo dalje. Kaže... Jasmina pita kakve su tende u Novom Sadu. Odlične, odlične. Vrhunske. Odlično, sve je sređeno. Zakonom aminovane. Ali doće da... ovi dobri ljudi to ipak da iskontrolišu verovatno na Srkijev nastup. A? Doće ja da iskontrolišu. Ja sad ne znam, da, ovaj, policijo, ako dolazite u Novi Sad, karte obavezno. Da, i nemoj onako jednobrazno obučeni. Nemoj, nemoj, to je Mareta jako oživciralo to. Neko malo, neki cvetić, nešto, marama neka. Nešto malo, pa pozorište je majkom. Pa to, da, i rasporedite se da niste svi na istom mestu, prosto bodete oči. Na spomeniku, na ovom groblju što su sredili, da piše ožalošćena porodica i Rio Tinto. Zamisli, dopišu da, se na svaki bravo. Spomenik. Ide ovaj Jakob, dolazi na sahrane tamo. Ide redom. Je li dugo bolovao? Jeste. Ko plače, si bre ti? Plače. Ko si bre ti? Rođo, žao mi je, drži govore. Prvi plače. Šta priča ovaj? Jeca tamo u spomenik. I onda drži govor. Mi iz Rio Tinta, uvek smo u tebi videli saborca. Pa on je vas mrzeo. Otišao si prerano, dragi naš, pa pročita ime, ne znam kako se zvao. Otišao si pre nego što smo zakopali ali ovaj ali ne brini, kraj. Mi ćemo te iskopati. Hvala, Jakobe. Ne mogu ja još. Donosi rakiju, znaš rakiju, što. Rakiju, posluženje. Odlio za dušu pokojnik. Žito. I vino. Marijanti služi žito.
I sve vreme. A svi, znaš, cijela porodica onako gleda, niko ne gleda. Niko ih ne prepoznaje. Ovaj iz sanduka ustaje, aman bre ljudi, pustite vi, ko ste bre vi? On se pojavi kao kod gospođe Živke, ministar, kao je rođak, koga ne zna. Ja sam sa strane. Ali meni je moja mama govorila, sine, otiđi kod Rio Tinta. Imaćeš uvek Jakoba i Marijanti. Teta Marijanti će da ti se nađe. Pa ga neko zna? Ma jok, ne znam. A ne, dolazi u nedeljici. Pa čekaj, ti si onaj s dvoje dece i porod... Ja. Ih bin komunist. Što tako loše govoriš naš jezik, sine? Koji si ti? Ja dugo živela u Danskoj. Ja kupila vama kosačica, brm, brm, vi vozila i sredila groblje. Da, a zamisli, na svakom spomeniku dopišu. Rio Tinto, žalošće. Mare, bre, digitalni spomenici. Jao, bravo. Samo se pojavljuje kad je porodica tu, inače idu reklame. Odlično. Odlično. Razumeš, digitalni na litijumske baterije i direktno pokojnik proizvodi tu energiju. Da budu digitalni spomenici, misliš kao što su ovi bilbordi svepeći. Bilbordi, tako je, pa se smenjuje. Znači, dobro, sad si ti došao da obiđeš svog pretka, stoji njegova slika, ti s njim, dodata animacija, ti odeš, sad jebi ga, što bi ovaj pored... I onda posle toga, kad ja odem, onda izađe reklama, mentalno razgibavanje, svaki dan od 9 na novoj. Tako je. I ti onda imaš i malo se i obrće kapital, razumem. Jeftinije da se reklamira na groblje. Nismo mi za groblje, Mare. Ja bi onda stavio i one spomenike što se okreću, svetleći spomenici, ali da rotiraju. Što više da svetli, led svet. Nismo mi za groblje, mi smo veseli sadržaj. Tu ćemo da zovemo tvog druga Marka Pljevaljčića da nam pomogne. Od Leksana, od ima pravi svetleće reklame, burazeru. Šta vam je ovo diskoteka? Nije, to je groblje. Da, da, groblje. Večno konačno. Kako moderno izgleda. Sigra neka utakmica tamo. Uđe Ana Brnabić na to groblje i čadeži krenu. Znači, ono, idem da iskulira među onim svetljima. Gde ćeš tamo? Tamo ljudi leže, čoveče, beži. Počivaj, mislim, tišina kao u skupštini. A vidiš što su reklame dobre i boje su sjajne. Tako je, znači, rotirajuće sve da bude. I nema više ono da zidamo mauzole i pokojnik. Spomenik za života, nego... Pa Rio Tinto je modern. Modern, tako je. Hologram spomenik. Na dobar način. Oni će moderno to da srede, da. Ništa, i digitalno cveće. Zamisli. Kupiš kao aplikaciju, imaš cvet. Spomenik podižu ožalošćeni, ne znam, sin, ćerka i Rio Tinto. I Rio Sava. Rio Sava. Dobro, ajmo da vidimo dalje. Ne moramo da brinemo, oni će da brinu za nas. Oni će, naše, samo da umremo. Ma i za to će oni da se pobrinu. Kaže, pa a Šapićevi lapsusi, pa mislim to, oni kao pričaju da neko drugi je nepismen, pa stvarno. Kaže Miša, kako komentarišete podatak da je od 2000. do 2012. za vreme bivše vlasti, kako kažu naprednjaci, data saglasnost za samo 50 bušotina, a od 2012. do 2024. naprednjaci su dali saglasnost za preko 400 bušotina. Sve jasno. Ali Mišo, žuti su počeli. Prethodna vlast je to. Ali to je totalno suludo ko je počeo. Kogoda je počeo, sad treba da se to završi. Vule pitao, će biti koja šetnjica pre otvaranja rudnika? Pa ne znam, evo vidjet ćemo. Svi su kuvane žabe. Vidjet ćemo šta će da kažu ekološke organizacije. Kaže, to je zato što je novim generacijama smešna parola bolje grob nego rob. Znači, žuti su doneli zakon o rudarenju. Po toj SNS logici, oni će sutra da uvedu i pravo prve bračne noći. Tako su neka Turci uveli zakon. Ako se oženiš i lokalni naprednjak, mora prvi da ti spava sa ženom. To je dobro, to mi se sviđa. Pa to je baš lepo. Ali vidi, teško da ćeš ti naći nekog ko nije u stranci. Ne možeš ti ni da se ženiš ako nisi u stranci. Ne, ne, oni se međusobno uvezuju. Njihovi su matičari i sve. Naravno. Znači, ne možeš baš. Tako da... A i oni u stranci se međusobno... To nije familija, to može. Sparuju to. 15. koleno. To može. Sparuju se i tako ko drugovi partizani, jel, u borbi. Da bome. I samo to. Naravno. Pravi glasačko telo. Pa je li rekla ova Milica Đurđević-Stamenkovski da možemo da se... Da, ali za lovu, ovaj put za pare. Dobro, tako reći, legalna prostitucija. Tako je. Kaže, Mare, obećao si da ćeš da imenuješ ljude. O, bija, ali nema, nigde nije izašao taj spisak. Gledao sam po svim vestima koji nisu došli na vreme na posao u Skupštinu. Da. Dobro. Kaže, vi ne kasnite jer vas je vadila Nevena. Vidjet ćemo u narednih 6 mjeseci kako ćete se pokazati. Ne kasnimo. Ne kasnimo, ljudi. Nema tu... Ne kasni se na posao. Kaže, bolje da spava nego da nešto rade. Ko? Pa koga se odnosi? Ne znam.
Ako mislite na Acu Srbina, on uživa na Hamburškoj konferenciji o drživosti. To je jedan vrlo važan skup. Pogrebno društvo Grande Tinto. Bravo. Dobri ste. Kako ste? Odlično. Pozdrav svima od srca, Duca i majka mu Radojka na mnoga ljeta gospodnja. Pozdrav i za vas. Ugasiš škole, fakultete, svedeš obrazovanje na nulu, na svim nacionalnim frekvencijama pustiš Zadrugu i Farmu od 0 do 24 da gledamo to što gledamo. Hleb 500 dinara, mleko 1000, kriška sira 500, da ni poštena popara ne može da se napravi. Litar goriva, soma i po, pa kad ostanemo gladni i žedni, onda udariš po rudnicima da nas potruješ i pobiješ. Onda lepo zgrabiš lovu i doviđenja. Sejšeli, Maldivi, ostane pustoš. Mi bolje i ne zaslužujemo, kaže jedan Vladimir. Kaže, Ćuta je moj idol, ja njega obožavam, kaže Mirka. Dobro, Mirka, nadam se da je Ćuta čuo. Biti tačan u poslu nije sporedna stvar, nego suštinska. Bravo, Mare, pozdrav, momci, Sale. Pa naravno, ili ozbiljno radiš svoj posao ili nemoj da ga radiš. Šta ja dođem, zamislite stvarno da mi počnemo emisiju u 11, 10 i 15. Kao šta je bilo, uspavali smo se, imao sam neka privatna posla. Ma kakva privatna posla, ništa mi nije važnije od emisije ujutru, bre. Mare, slušaj, ovo sam otvorio članak. U Beogradu na vodi kvadrat 9000 evra, na Dorćolu 4500 evra, u Višnjici od 1000 evra kvadrat. Kolike su cene novogradnje u glavnom gradu? Na, u stanovima. Pa ti, da. Jel vidiš ti, moj prijatelju? Prodaju ti kavez za skupe pare. Da. Vrlo zanimljivo, jer smo u tim stanovima svi kao u nekim kavezima. Ali ovo su onda zlatni kavezi. Ali to su baš zlatni kavezi. Inače sam pre neki dan, kad si već pomenuo, čuo da je do sada postavljen rekord u Beogradu na vodi. Neko je to platio 11.000 evra kvadrat po kvadratu. Pa to garsonjeru da uzmeš. Nemaš više ni garsonjeru u Višnjici. Gotovo je. 11.000. Pa nisam siguran da je to neko stvarno kupio. Pre mi liči na onu mašinu burazeru koja se upali i znaš, ona onda okreće, okreće i onda pere. Kaže 9125 evra kvadrat u Beogradu na vodi. Ako je ovaj kupio za 11, to je vjerojatno s boljim pogledom. Živite ti, platite, 100 godina živeli kad volite tu. A zato će Čikamare uskoro da beži iz te ludnice. Čekaj, baš da vidim 9100. Da beži Mare na neko opuštenije mesto, a blizu grada. 9100, da računam. Evo, Srđe, šokiram, pokušavam. Ne može, zakucao mu je ovaj kalkulator. Neće ni računati. Slušaj, za stančić od 60 kvadrata, znači po 9100, 546.000 evra. Više od pola miliona. Jeste. Ajde, nek ti spusti iz ovih 6, 540. 540. Ali opet treba da kupiš nešto nameštaja, napraviš. Moraš, nešto. Jeste. Ne znam kakva je gradnja, dalje kvalitetna gradnja u stanu, da li nešto moraš da rešavaš. Pa, ako je jači vetar, može da izdrži. Zamisli to. I šta si onda uradio? Kupio si, jao, što je divno u Beogradu. Znaš koliko sam platio kvadrat, Buraze? Da, da, da. Da, da, to je. I to ti je život. To je očigledno dobro, ko ima, vidi, kupio je. I sve da imam, ne bi kupio tamo. Pola milke kupiš. Što bih da, pa ne, sve da imam te pare ne bi kupio. To je isto kao što smo pričali ono jutro sa kupovinom skupog automobila u Beogradu. I da ideš da vozaš po ovim ulicama. 10.000 evra. Za gusenice, ne za bubu. Pa ne, o, tank treba. Kaka? 50.000 evra i da mi ga krzaju po gradu, udaraju, lupaju, odvale retrovizor. Vidi, putevi nam pa da crkne. Izgledaju nam putevi, znači ovako kad se voziš ono do posla izbegavam. Znam da me zakači neko na parkingu, skine mi retrovizor, ja držim retrovizor i plače. Retrovizor košta, a zakači će te sigurno. Oči. Košta 30.000 evra. Ideš odmah na groblje Rio Tinta da ga saraniš. Da, da, da. I se sahranite i mene svojim retrovizorom. Da umrem i ja za te Znate pare. Znate vi pošto je. Pa kako? Tako i ovi što daju pare za stanove. Ili oni što daju pare za garderob. Vi, predsjedniče, izvinite, nije do vas. Ne, pa to je fundus. Fundus, ogroman je fundus. Nego ovi drugi milijarderi što daju za cipele i farmerke jednu vikendicu. Pa šta, vidi, a kad pogledaš, ako su takve cene kvadrata, to je, kvadrat mu dođe, ono, farmerke i patike. Nije mnogo. Kvadrat. Farmerke plus patike, znači 2000 i ove 3000, pa nije. To nije. Je, znači, od Višnjice kad kreneš ka gradu, pa tu negde gađaš do 3000 evra kvadrat. Šta rade ti ljudi? Čime se u životu bave kad kupe stan od pola miliona?
A? Bolje da ne pitam. Pa to je ovaj prosvetar jedan, on, mislim da geografiju predaje, on je kupio baš ovaj, 9000 evra je kupio. Čime se bave, šta rade? Nastavnici su uzimali tu stanove kao best. Da, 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 da. Kaže Nebojša za Šolca. Ja u Srbiji napravila velika zezancija. Senzacija, druže Šola. A ja, akzo, senzacija. Da, kaže, pa toliko dobro košta onaj Vulinov džipčić. Mm-hmm. Jeste. Ali nije to Vulinov, to je oduzeto. Vulin se isto šokirao. Kaže, pa ako imamo i ovo što smo klepili nekom vašem. Da, jeste. Pa odakle drugo? Kaže, ne hvalite više Marinu Raguš, neće je više nikad odrediti da vodi skupštinu. Samo viš danas zove Aca sa Hamburške konferencije o održivosti. Marina, da probaš nešto sedi drugo da radiš. Ideš na klupu za rezervne poslanike. Vraća je nazad u poslanički klub. I nemoj da se javljaš za reč. A se ja sad Anči ne može da vodi, jer Anči... Ovaj, ljudi, oni mogu sve sama. Da, Anči je ovlašćeni zastupnik njihove poslaničke grupe. Ima ona treća žena iz SPS-a, nju ne volim da vidim ni na slici. Da, znam. I ona je vodila skupštinu par puta. I ona ima taj nadmeni jedan pristup. Jeste. Mada i ona iole pristojno vodila, koliko se sećam. Nije to mnogo bilo... imala prilike, da. Do duše, mislim da se juče oglašavala. Ali kad govori u ime poslaničke grupe, ne mogu da je sluša. Da. Pa dobro, ali to je kvalifikuje da bude... Ovaj, da bude u SPS. Tako je. Normalno. I da vodi parlament. Normalno. Prosto... Znaš, ne možeš biti fin i voditi kakva parlament, ne ide. Kakva organizacija ta SPS? Kakva organizacija dinosauruska? To su specijalci. Specijalci. Obučeni da prežive u najtežim okolnostima. Sve, u razeru, Kit Richards i oni. Kit Richards i SPS. Da li ste možda videli Stašu na konferenciji za medije u Skupštini kako izgleda kao loše izlivena lutka u kineskoj prodavci? Sram vas bilo. Sram da vas bude. Iz svega što ste rekli, jedini zaključak mi je da će nas prekopati samo tako. Neće, Tanja. Neće. 60 i više posto ljudi je čvrsto protiv Ajde, toga. Ma neće, da, to ne... nećemo. Ako dozvolimo i... Samo ćemo imati probleme, ali neće nas prekopati. Ako budemo ostali kod kuće, sedeli, ne bavili se time i štitili samo svoj mali krug, onda će biti problema, ko što ih već ima. Ako svi zajedno stanemo, neće. Kaže Mičko, u Ivanjici kvadrat 1700 evra. Pozdrav Najjačiste. Hvala Mičko. Zamisli. 1700 evra. Koliko će biti u mojoj Loznici gde sad kreće odel? Prodaš garsonjeru u Loznici i kupiš najskuplji stan. Na Vračaru. U Beogradu na vodi. Na vodi. Može. Jel vidi, Loznica sad postaje... Sa, vidi, ti moraš da u jednom trenutku provališ gde se neke zanimljive stvari dešavaju i da kažeš, aha, ovde će za dve godine nešto da bude, nešto će... Sad je vreme ovde kupiti, jer posle nemoj ni da pokušavaš, jel? Eto, a grad će da promeni ime, neće se više zvati Loznica, nego Rol, rudarsko okno Loznica. Loznica, Rol. Ja sam iz Rola. Da. Do Rolao sam se do Beograda. I ti onda dođeš tamo i sad, na primer, a kad nemojte da čekate da se otvori rudnik pa da krene iće i piće. Nego dođete ranije. Posle kasno. Kvadrat će biti ko u Beogradu na vodu. Rio Tinto sad organizuje, imaš ova agencija za nekretnine Rio Tinto. Samo groblje prvo da sredi. Samo da, evo, picnemo groblje da vidite. I fudbalski teren da ošišaju. I onda prave, da, oni dalje. Hoće da pravi zgrade neke za rudare i to. Šta, hoće podzemno. Što, sve ide podzemno. I rudari, i rudnici, i mašine, i sve, i groblje, sve ide podzemno. A gore zatvoriš rata, zakopčaš ajpešus i poljoprivreda. Ti kad dođeš u Loznicu, ono kupola jedna, onako, ništa. Nema, juče kaže, Dubravka, nema sleganja zemlje, nema nikoga. Ma kad, ma ne, neš znati da nađeš rudnik, a prvi komšija mi je rudnik. Da. A ove eksplozije što su najavili, ne, sve će ispod zemlje. Samo čuš ovako, ispod, kao kad prdneš ispod jorgana. Isto. Samo se malo ovako jorgan, ako je jači prdneš. Znači, a ovo sve mirna ti je... I onda dolaze turisti, pa gde vam je taj rudnik? Ispod vas. Vi ste sad iznad rudarskog oka. Kažite. Ovo cveće, da. Pogledajte lubenicu. Nikad ovako raslo nije. Sa tri oka. Lubenica. Pogledajte, nikad ovako lubenicu. Hoćete probati? Ne bi, ja fala. Ne bi. Da. A rudnik, ništa, dole su i rudari. Otvori im samo prozor. Da. Treba li nešto? Ne treba oni ništa. Oni ne znaju kako u underground raspala se Jugoslavija. Nemoj da pušite dole, izajte gore za pušenje. A, ne, mnogo nam je lepo, daš. Šta je, ljudi, je se ocepila i Crna Gora? Oni su dole treća generacija, da ne izlaze. Podzemni grad. Dobro, ajmo dalje. Imenjak me pita kako je Srki, odlično Srki. Natrijumske baterije iz soli Kinezi prave. Jeftine i ne zagađuju ništa. Eto, je viš da može. Znači, natrijumske baterije.
Miroslav kaže, Vučić je danas u Tivtu, na samitu Brdo Brioni. Da, jeste. U Tivtu. Mislim, a u Tivtu? Brdo Brioni. Otkud u Tivtu sad taj sastanak? Ne znam. Znam da iz Nemačke je leti direktno na Brdo Brione. Joj, sad će posle Šolca, ovde mora da gleda Kurtija. Lokalnost. Jao, Kurti. E, pa Milatovića. Slušaj, Kurtija. Pa ovo, ajde Ramu. Oni su... Ono... Tovare Kurtija iz Evropske unije, no, zato što zadržava promet robe sa Srbijom i otvorili su samo jedan prelaz i to uz trkeljisanje, drndanje. Kurti, naravno sad oni rade dole šta hoće, ali ozbiljne probleme pravi svom dole narodu, jer recimo neću u Americi više niko da ga primi. Ne znam da li znate, oni su pod sankcijama Evropske unije. Ne onim kao, aha, sve smo vas nego, i tako dalje. I on je rešio sad to da uradi preko svake linije, međutim, vidim da ga grde ovi drugi njegovi opozicioni. Da, da. Kao druže, si ti normalan, upropastit ćeš nam odnos sa Amerikom, šta smo onda uradili? Ništa, neka ga, samo neka radi. Dobar je, kure ludi. Idemo dalje. Verovatno misli na zonu komfora koja neće ni najveći protivnici da izađu. Po principu, ko bolje ili šta ja jedan mogu da promenim ili ćuti, može i gore. Da, da, to su te, ali naravno, niti je jedan, niti, ne znam. Da. Svako je tu, ono, mora da odluči. Dragan nas podsjeća na ovo što smo pominjali pre neki dan, Forbesova lista i 7 milijardera i 33 hiljade milionera, pa kaže, pazi, to je zvanično. Nezvanično znači da ih ima više. Puni su kafići, kafane, molovi, ljudi nose pune kese robe, dobar deo stanovništva zaista živi lepo. Da benzin bude 500 dinara litar i dalje bi bile gužve u saobraćaju. Da, da. Istina je, dobili smo jednu potpuno novu klasu ljudi, nismo ni znali, jel, do skoro da su se toliko... Takozvana prva klasa. Prva klasa, to nije ekonomska, druže moj, nego biznis klasa. I da, ima tog nekog bogatog sveta, odakle, kako, šta? Onda dodaje Dragan, kaže, najzanimljivije je što ima oko milion ljudi koji žive jako teško i najveći deo njih glasa za Vučića. Ta sirotinja vuče piramidu. Istina, istina. A ovih 50.000 Kenja po njima. A ovi kupe kajmak. Jes. Tako je. I dobro, funkcioniše sistem. Pa, izvini, je se bune ovi, o, ne, ova sirotinja? Ne, ne da se bune, nego obožavaju. Pa šta sad ti ja da onda njih? Ništa, ne može. Iz njihovog dubokog sna. Nema tu popravke, druže. Meni je više da ove ostale ljude nekako koji mogu da se dovedu kakvi, pa ovi vole Vučića, bukvalno šta god da radi, oni bi ga podržavali. Tu nema. Tako je. Više se kaže bori i nervira Marko nego opozicija. Ništa neće promeniti sa ovom opozicijom i Ladovinom. Nije ni njima loši i oni voze limuzine, imaju dobre plate koje smo i mi glasači obezbedili. Dajte im minimalac pa da vidite kako više od polovine Srbije živi. Sramota zaista, pozdrav Srki, nedostajao si, kaže Zorica. Hvala, Zoko. Mora to agresivnije, bre, mora to pa, malo mislim, ako ćemo nešto da menjamo, ali dobro, vidi, znaš kako to ide, Marko, ti si sad dobio kao opozicioni poslanik ili opoziciona stranka neku šansu, ljudi gledaju, ti se pravdaš, oni ne popuše tvoje opravdanje, dođu sljedeći izbori, ti si ispod cenzusa za 6 godina, gde si, šta radiš? Pa dovoljno je samo da urade istraživanje i da vide gde se ko od njih nalazi. I da im je jedina šansa protiv AC Srbina da budu svi zajedno. I naravno da podele poslove, da delegiraju ko tačno šta radi. Pozdrav Strahinja za moj Mladenovac. Da ste živi i zdravi. Nama je ukazana čast u celoj Evropi. Izabrana je Srbija da kopa litijum. Da, od svih drugih mislite baš smo mi izabrani. Jest, pa što nas ne izaberu za nešto drugo, a ne... Kaže, piše nam gledateljka, ne razumem, pričate, zezate se, sarkazam i to žestok. Meni se sviđa, ali gde je tavan strpljenja? Aman, živim vani i kad dođem u Srbiju, divim se koliko narod može da istrpi. I ja se to pitam, verujte, zadnjih 20 godina. Prosto mi je neshvatljivo jer smo kao deca učili da naš narod to kakvi ne da na sebe. I ne da, ali kad je strani okupator u pitanju. Kad je domaće jahanje, u tome uživamo. Tako po Titom, pa je on bio gospod Bog ovima, ovih milion, pa onda Milošević, pa evo sad Vučić. Samo da se nađe novi vođa, da se pravi kult ličnosti i da onda ga, on će da nam završi. Kaže, Jasmina, kaže, bit će ko u vicu, pita čovek prodavca lubenica, da li su GMO, a lubenica kaže, nismo.
zagrli ono pivo, ko siromah tele, kaže. Ko siromah tele. Pa jeste, drži se za njega da ne padne. Daj da vidim ovu fotku, molim teba. A pogledaj. Kao u busu, a vidiš što je iza. Nema više pizza, dva jaja idu uz pivo. Toma, i evo ga bravo, iza Toma bravo. Mona. Toma. Skloni mi se Momiroviću, pusti me bar pivo ko ne razlikuje kokoši od ljudskog jaja. Hvala. Divan dečko. Da li ste videli da ste bili na kvizu na RTS-u? Da, javio nam je neko da, učer. Da. Nismo videli, ja RTS ne gledam, ali neko nam je javio. Drži ovu pivčugu ko kašikom od bagera, nit manjeg piva, nit veće ručerde. Mada te Nemci vole ta velika piva, imaju dobra piva. Pita Milorad Mare, da li tu spada i selo Zajaca? Jel se tako? Zajača. Zajača, Zajaca je napisao. Pa ne. Bio sam, kaže, kod prijatelja tri puta, priroda jako lepa, vazduh, voda, osjećao sam se lepo. Pozdrav od Milorada, vašeg vernog gledalaca. Evo, Zajača. Znaš ti, moj dobri Milorade, da je u Zajači bio rudnik olova, jel tako? I da je onda bilo nekih problema, pa da se deca i dan danas u Zajači rađaju sa olovom u krvi. U kom periodu je to bilo? To je bilo pre 15-20 godina, zatvoren je, čini mi se, pre 10 godina, rudnik. Možda i malo kraće, kako to već išlo, ali druže, ostavilo je posljedice. Naravno. Prema tome, ne... Ali to nije Rio Tinto koji brine. Ide sve ispod zemlje, od sve zaključano. Od kolevke pa do groba, ali bukvalno pa do groba. Najbolje je Rio Tinto doba. Uvek sam optimista, jedino ne verujem Panti. Kako ne verujete Panti? Mare, moraš da postaneš predsjednik i eto, influencerke. Ne, ne, kako da budem ja? Ja vidim, ima ovih nekih ljudi po mrežama koji to imaju neke milione pratilaca i sad me zanima kako ali, i ja to. Mare, pa prvo moraš da nudiš sadržaj, znači da. Golotinja. Ja ne volim da se slika. Ako nećeš golotinju, mudre misli. E, bravo. Znaš, izbacuj neke... A naš narod voli mudre misli. Što voli pametnog čoveka. Jel da? Znači, nešto moraš da... Jel citiraju od Meše Selimovića, Meša Selimović, Meša i Andrića i Piksija, sve. Sve zajedno. Nestorovićeve mudre reči, znači sve... Mudre... Rade Bogdanović mudre reči. Rade Bogdanović, da, predsjednik Vučić, znači... Kako on? Pa malo je u odelu, malo je u dukserici, malo je s vino, malo je s rakijom, malo s pivom. Da, prilično alkoholičarski pristup. On je bre spreman da se slika sa picom koja ima brokol, ovaj bre, ove, bože... Smučila mu se jednom zagrizu i zelenilo ovo, rukolu, rukolu su mu na picu stavili. Ovde mu je detelina ostala i ne može više... Ma je, nemo, gadno mu uz ono pivo. Detelina mi je ostala. Mučka ustima. Hvala, nisam nešto gladan, skloni me u travuljinu. Ništa ružnije u životu, nisam pojel. Nisam tele da mi donosite ovo. Viš koliki čovjek. Toma Mona mu pojao kobasicu. Kaže, ovo je lično pitanje za Marka. Jedna očajna majka me pita u ime svog sina da li ima nekog posla kod tebe. Nema, draga moja Marina. Kaže Marina u potpisu, ali ne Raguš. Nema. Mi smo jedna mala firma koja je sad skoro još jednog čoveka zaposlila, tako da popunjen kapacitet, žao mi je. Da šta je, nije valjda da ne može da nađe posao, pa vidite da u Srbiji ne radi kako, samo ko neće. Kako majku mu, da, to pa sam teo da pitam. Slušali li Sinišu Malog? Dajte šta je, pa ono, zaposlit ćemo ga, brate. Daj, to je danas u Srbiji najjednostavnije naći posao. Posla ima, koliko hoćeš. Ili ima nešto od škole? Da. Jel piše nešto? Nije ništa nemamo napisala, podatke. Da. Da vidimo šta zna da radi. Ajde da vidimo šta zna da radi. U ovo doba kad nema bre zaposlenih, ono... Traži pogledaj, se, čoveče, traži se. Za ove poslove, ovo, volt i glovo, plaća se 1000 evra otprilike mesečno. Da, da. Ako imaš svoje vozilo, jel? Da, da. Ima da se vozikaš, mora izbjegavaš vozila da te ne zvekne neko, znači stresan je posao. Vidim, idu biciklima, motorima. To ti kažem, nije lako. Nije lako. Jel? Ali ako se to plaća, ne treba ti neka škola, treba ti prevozno sredstvo. B kategorija ti treba u najboljem tako slučaju. Je. I voziš. Voziš i radiš. Pa sad vidiš nešto dalje, šta ima, majku mu... Bog drugari, puno pozdrava, ali i vrelih poljubaca iz Sombora. U Somboru imaš puno dobrog materijala za stand-upove, počevši od onog da skoro svi imamo fotke čoveka od 2,16 cm, kako mrtav pijan oko 7-8 uveče za... ide uz drvo. Ko bi to mogao biti? Ne znam, Sonja. U svakom gradu imate, tako, Srbija je ovo, u svakom gradu imate neke ljude koji tako malo se čudno ponašaju, ajde da ne kažem nešto teže.
Kaže Nemanja, naš narod može mnogo da istrpi. Rat, raspad zemlje, poginule, izbeglice, sankcije, bombardovanje, redove za hleb i mleko. Pa i tada ne skinoše diktatora bez pomoći sa strane. Eto, toliko narod može da trpi. Aca Srbin to zna i tako i vlada. Da, da, Aca Srbin je provalio ovaj narod, tačno zna šta da mu servira. Ja moram da rastužim Areta, ali da postane uticajan influencer kao Aca, to je nemoguće. Dobro, nisam ja ni mislio da mogu da dobacim njegov kvalitet, ali da probam. Prvo, fali mu da nema radnog staža. A ja, boga mi, rmbam već 20 nešto godina. Ja 27 godina, bura. Eto, ja 27 godina radim. Ja ću ove godine ili sljedeće 25-godišnjica. Imam utisak da se neke smrdi bube pare ovdje. Jer je, jeste, jesi... i proleću okolo nas. Nema, da bome. Ili su se gore negde otišle da se greju, pa su tu i ostale moguće. Moguće, pa su prdnuli. Ne, zamisli kad smrdi buba pusti. Kaže, ne može. Prvo, fali mu radnog staža. Drugo, fali mu jedno 4 televizije, a ja imam samo jednu, na kojima će da se pojavljuje svakodnevno. Ja se pojavljujem ovdje ujutru, u savršenoj večeri uveče, ali izla nije dovoljno. Nije, mako. I u nastupima pa sa Srbijem. Pa ti misliš, pa da je dovoljno, ne bi predsjednik se javljao 3 puta dnevno, da, se uključuje čoveče, da, da. Ko, ide ko vesti. Odgovarao na sva teška pitanja Goce Uzelac, da. I nije bila Goca s njim sad. Pa to onda nije taj show. Ne znam, neki momčić je bio. Nije, Goca to je, možda ima nije, obaveze. Bez Goce to nije. Nije, nije, vidi, to je, onaj... nezamenjivi su tandem. Elvis nam je... I osim televizije, kaže, i kad se ne pojavljuje, da se priča o njemu. Znači, kad nisam tu, svi da me hvale. Kad se pojaviš da je tako bombastično, da do sljedećeg tvog pojavljivanja se priča o tvom prethodnom pojavljivanju. Odlično. E, onda si ti obrno igricu. I kaže da još, Srđo, je dobra stvar, da mi fale 3 mala Izraelca koji će da prate kako njegova publika reaguje na njegove objave. Bravo. Vi vidim, Damjane, dobro poznajete ovu materiju. Čovjek je iz posla. Elvis nam je poslao, kaže, jedan, da kažem, vic, u ne tako dalekoj budućnosti u Srbiji da se uvede pravo prve bračne noći. I dva stanovnika Srbije razgovaraju i kaže jedan drugom, imam 2 loše vesti. Koje? U Srbiji se uvodi pravo prve bračne noći. Ali naš vođa je peder. To nas dovodi do 2 loše vesti. Mislim da sam znao taj vic negdje od ranije. Starije, da. Ovdje pravimo drugu pauzu, u nastavku, naravno do kraja, čitamo vaše poruke. Dobro, drugari, još malo se družimo. Srđa ima novu vest, skupština je počela, imamo i neke prve reakcije. Kaže, Ponoš postavlja pitanja Handanović i Brnabić. Predsjednik Srca, Zdravko Ponošu, pitao je ministarku Đedović-Handanović da li je 9. decembra 2022. bila deo delegacije Srbije koja je u Briselu imala sastanak sa predstavnicima kompanije Rio Tinto. Ma nije, Zdravko, ona je išla po platu. Ne, ne, molim te, kaže, da ne bude zabune, ministarka Handanović se na tom sastanku predstavljala pod drugim imenom, ali se nesumljivo radi o istoj osobi. Ja naša volim... trojimena ministarka za Rio Tinto. Šta je, stavila brkove? Kako je? Kako se predstavlja, kao Marijan Rističević? Šta je rekla da je? Delegaciju je predstavljao i predsjednik Srbije Aleksandar Vučić, nadam se pod svojim imenom, koji je predvodio delegaciju. Ja nisam Vučić. Drago mi je, Dražen. Šta vam je, predsjedniče? Ne, ovdje smo u drugom svojstvu. I moja koleginica Anastasija. Influencerka. Za energetiku. Ovi gledaju, čekajte, jel to nije vaša ona što treba bude ministarka? Znači, po drugim imenom. Da. Naša trojimena. Kako se prijavila, kao pepeljuga? Šta je rekla, daj Snežana? Ne znam, ovo je, Zdravko će, verujem, objasniti. Sad će, soću da su i ovi, Dobrovka. Ja ne znam što ovaj hrvatski NATO general, izdajnik, topitelj tenkova bravo, priča. Bravo. Dobro. Šta bi sa onom što je peške išla do Vučića da se žali? Ne znam šta bi sa njom. Namirena je. Namirena je, verovatno, čim se više nije javljala. Miroslav javlja, skupština je počela, svega ima, ali priče o litijumu ne. Dobio sam dobar savjet da se napućim. Da se napućiš, bravo. Ali kad se pućiš, ćeš i natrčen. Isto. Odmah ti je... Ja svaki put kad vidim puć... Ne izazivaj. Mislio sam da je samo moja mašta, ali vidiš, Srđo, i ti imaš te... Ja ti kažem, idi na mudre misli. Ja bih išao s mudrim mislima. Znači ništa, skidanje pućenja. Ma bože, sačuvaj, sako, ozbiljno i... A možda bi... U kameru. Kako ti... Vidi, možda eventualno malo da prigrliš čašu ko predsjednik ovako, da držiš 2 ruke. Pizza nije ni za... Ali je pivo, fantastično. Ali vidi, ne, influencer reklamira. Znaš, znači on je negde, tamo sigurno stoji lokacija gde je krkao, ko je pivo pio. To sve piše. I s kim je sede u društvu? Molim te, da li si ispratio novi zakon, kaže da više glumci, pevači, poznate ličnosti neće smeti da reklamiraju kladionice. Nisam to vidio. E,
To je novo, znači glumci, pevači, niht kladionice. Lepo. E, ali i političari. Ali zato smeju picu, pivo, pljuge. Dobro, nema više pljuge, nema reklama za pljuge, to ne dobro, ide. Nema, ako nisi sam predsjednik ne puša, ali... Alkohol, samo pivo i to posle, 18 časova. Je li ovo bilo tebi 18 časova? A nije, ma kakvi. Aj, pa, nećemo zdržati zakon ako pijam pa, plota. Pa kakav zakon, ko predsjednik piva. Piva, nećemo dakle, da... to. Znači, nema više da se to... Meni je to skroz... Kaže zakon, jeste. Inače, ovaj, mogo bi zakon malo i da... se pomeri pa da se kaže da kladionice baš ne moraju da se emituju, odnosno reklama za kladionice u svim emisijama svih televizija, da. U svakom reklamnom bloku. Dobro. Šta poručujemo time mladim ljudima? Kockajte se. Ovdje života nema, probaj kocko. Zato ti je i klađa uvek blizu škole. I to neće smeti, kaže. A o, ko će da ispremešta toliko kladionice? Pa niko, to samo se donese zakon. A inače da vam kaže, deco čikamare, niko na kocki dobio nije. Lažu vas, kakvi u bodi za milion? Ono što je Srđan, heftaj za 2 miliona. To sad ti kažem, u bodi za 2 miliona, to nije kocka. Nije, to je stvaranje porodice. Tako je, to je borba protiv bele kuge. Kocka je užas jedan. I sad pazi, znači ti 2 miliona dobiješ ako to odneseš u kladionicu pa sad kažeš koji će pol da bude, kladiš se. Tako je. Jel' tako? I onda pogodiš, uzmeš lovu. Tako. Oplodiš i 2 miliona i... Dobro. Nataša kaže, Mare, da bi bio influencerka moraš prvo da staviš sise i svi će pričati o tebi. Ja prvi. Prvo to. Da. Dobro. Da se znači plastificiram u... Moraš, Mare. A? Ba, hoćeš da budeš influencer. Hoću. Da utičeš. I dekolte ću da napravim. No, ako je ali to, da ako više je skriva put... nego da otkriva. To. Znači, ostavi da maštam. Kaže... Dobro, aj tebe ćemo samo da blokiramo. A, to, aha, drugari, tad je bila udata za nekog Kanađanina Negre. Verujem da je zbog toga razlika u prezimenu. Da. Ne mogu Ljubomire da pročitam ovo. Stvarno, ali dobro. Joj, imate neke sjajne poruke koje nisu za program, odlična. Važno je... Pusti, kaže, litijum, važno je da je čuba svaki dan sve bolja. A na koju čubu misliš, ovaj, Zorane? Šta? Kaže, pust, zajebi litijum, važno je da ti je čuba svaki dan sve bolja. A to je tvoja čuba, na tvoju frizuru. Pa ne znam ja dalje na to, mislio ili na neku drugu čubu. Možda je čuna. Možda to, pa je nešto greška. Evo, kao što je recimo još jedan drugi. Ali Zorane, to da si dama pa da raspravljamo o tome. Ovako, pošto si stariji muškarac sa brkovima, potpuno sam ne zainteresovan. Dobro, možda je to neko žensko stavilo lažnu sliku, ako se ova predstavljala lažno što se... Da, možda. Drugi jedan Zoran kaže, Sale, grešiš, hoće u kompletu da zabrane reklame kladionica kao u Belgiji. Ko je Sale? Koje sale? Nemamo sale. Nemamo ni jedan sale. Srđan Marko, ali ovaj, razumijem šta hoće da kažeš. Sem na fudbalskim terenima, u Belgiji je zabranjeno i dresovima, klubovima na TV-u ništa od reklama. Kaže... Nikola kaže, laž je da se od Volta i Glovo zarađuje 1000 evra mjesečno, radio sam pa znam. Eto. Dobro. Ja čuo, nisam... Šta hoćete da kažete, da ovi ljudi lažu, da si Niša Mali, laži? To hoćete da kažete? Sačuvaj. Bože, ne, nije to, nemoj sad Nikoli da ubacuješ te reči. Pita šta je s tvojim proizvodima, nema ih na Shopsteru. Kako nema, braćo i sestre, mora da bude. Tri, čeka se kruška posebno, ova tri su tu, sve regulare. Kako, juče smo imali poručbine. Glavna igra na vašarima, kaže, ko nabije, taj dobije. Do... Udaranje kruške. Ja ne znam šta je. Ugasiš škole, fakultete, svedeš obrazovanje na nulu, na svim nacionalnim frekvencijama pustiš, a to si čitao, Zadrugu i Farmu. Jest, da, to da, si čitao. Da, evo, Vladimir nam je ajmo poslao po neka poruka. Doručak šampiona, Aca s 2 jaja i pivo. Kaže, dobro, studenti FPN blokiraju fakultet, pozdrav. Nisam video to. Studenti FPN? Da, pa čekaj, zar nije... profesor Orlović podneo ostavku i ne znam šta se sad dešava. Nisam pratio, iskren da budem. Ja sam razumeo da je to završeno. Dobro, ne znam ni šta je ovo. Aha. Kaže RTCG, tužilaštvo pokrenulo istragu o sekti Ashram Shambhala na Žabljaku.
Tu je naša Šambala sa Žabljaka. Sigurno, da, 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 to je gore posebno poznato. Vjerska zajednica. Viš ti dokle su oni stigli, čoveče? Biće, kaže, jednog fana srpskog oslobađanja Beograda na vodi od lopovskih okupatora kada artiljercu viču marš na Drin. Dobro. Mare, nisam ni očekivala da će biti objavljeno, ali iskreno sam verovala u tvoju novinarsku snalaživost, jer ima skupštinskih izvestača koje sigurno poznaješ. Nego da se ne zameramo ipak, pa narod tako neobavešten, pošteno, tako nije, i stvarno, glasa sutra. Na kraju to su prilično smuljali ovaj, informaciju ko je bio, ko nije bio i nismo mi nikog poštedili, niti mogli, ćemo da poštedimo bilo koga. I rekli smo da to pravdanje juče, nismo mi majke nam naprednjaci prave foru, naravno da naprednjaci prave foru, ali da ste došli na vreme na posao, ne bi vas uhvatili opet na istu foru. I sednica traje do 6, tad mora da se završi uveče, a ako ste, niste došli u 10, nego u 11:15, sat i 15 minuta ste izgubili za raspravu. Dakle, gubimo vreme, ljudi. Ja mislim da u Skupštini mora se radi isto kao što se radi svuda drugo. Osim u državnoj službi, mislim, u administraciji. Kaže, u mom selu, ste opušteni. U selu u Sremu kod mene, kaže, ima 3 kladionice navučenih na istu koliko hoćeš. Roditelji, babe i dede vraćaju 1000 evra koje su njihova deca napravila. Jezivo. Jezivo. Kao epidemija. Pozdrav i svako dobro. Nema, deco, to što pomislite da znate kako koji klub igra fudbal, nemojte to. Nema od ta posla ništa. Dobro, Srđo, završavamo današnje razgibavanje sa još tvojom jednom porukom. Ako imaš, ništa, ako ne, nemam, dobro, dovoljno je 10:47. Hvala vam svima što ste i ovo jutro proveli sa nama. Biće jako lep dan. Ako možete, uživajte. Iskoristite ovo mikoljsko leto koje počinje i trajaće do kraja ove sedmice. A mi, naravno, pratimo sve u toku dana za vas i sutra u 9 nastavljamo dalje. I a vidimo večeras se večeras uživo, dakle, u Benakibi, razgibavanje uživo. 10 karata je bilo sinoć. Nadamo se da je to gotovo. Otići će, i naravno, planiće. Radujemo se novom druženju sa vama. Auf Wiedersehen. Pozdrav, dobri ljudi.